je od izuzetnog značaja. Ovo će uživeti jedan stari duh grada i moći će da osete svi koji budu došli ovde kako je nekada zaista izgledao i živeo Novi Sad. Oni se odvijaju u 3 faze, 20 ulica radimo. Sada su trenutno skoro završeni radovi na prvoj fazi, a druga faza bi trebala da bude završena vrlo skoro. Ovo je istorijsko srce grada i nalazimo često na neka arheološka nalazišta, tako da ne možemo precizni biti kada će biti završena druga faza i treća faza, ali svakako gledamo da se rokovi poštuju. Ovo nije samo šminkanje ovog dela grada, ovo je potpuna rekonstrukcija od kanalizacione vodovodne mreže do puta. Dakle, u potpunosti radimo tako da kasnije ne moramo na bilo koji način ove lepe stvari koje smo uradili ovde da raskopavamo ili menjamo. Imaćemo mnogo sadržaja ovde, bit će ovaj trg Zaharija Orfelina, znači imaćemo prelepu jednu fontanu, to je nešto što svi zajednički treba da čuvamo i ovo će svakako biti na ponos svih nas i svih naših sugrađana.